Vreme novogodišnjih i božićnih praznika, odmora nema za zaposlene u Sportsko-rekreativnom centru Šumadije, iako ga je bilo veoma kratko, pre svega zato što sportisti imaju obaveze odmah već u januaru mesecu i koriste ove zimske dane da se što bolje pripreme. Na samom kraju ove kalendarske godine Sportski centar je kao i u toku 2015. godine investirao u objekat. Naš sagovornik je vršilac dužnosti direktora Sportskog centra Šumadije Mira Lazarević. Pre svega sve najlepše u novoj godini vama i zaposlenima. Želimo dobre rezultate sportistima i da ih što bolje ugostite i pripremite. Kako ocenjujete ukratko ono što ste uspeli da uradite u 2015. godini? Pa ja lično mogu reći da sam veoma zadovoljna kako smo radili u 2015. godini. Možda sam malo neskromna, naravno uvek težimo da bude bolje, ali s obzirom na 2014. koja je onako bila malo nesrećna zbog svih poplava i svega, 2015. je zaista bila zadovoljavajuća. Ono što čujemo od građana i što smo veoma zadovoljni, to je da je tokom cele godine bilo neki dešavanja u hali, znači što zahvaljujući našim klubovima, počevši od izvora Bukovička banja, znači koji su nam tako reći doveli gosti iz inostranstva i razne klubove od Azerbejdžana, Hrvatske i ostalih, tako da se non stop nešto dešavalo i hvala Bogu vraćamo ponovo ljude i publiku u sportski centar, tako da smo zaista sa te strane zadovoljni. Samim tim smo dobili obavezu da ulažemo što više ovde. Tako da smo sada završili krajem decembra toalete za goste u prizemlju i za publiku, znači u gornjem delu sportskog centra. Ofarbali smo stolariju, potrudili smo se i da kupimo novi semafor koji tek treba da stigne u veliku halu. Kupili smo nove golove, nove mreže za naše odbojkaše, pravit ćemo novu kabinu za snimatelje, znači sve će to biti već gotovo krajem januara, novi ulaz u halu, znači od PVC stolarije, tako da s obzirom da imamo najave da će nam doći mnogo ljudi iz inostranstva i mnogo klubova, da bi ih dočekali u stvari na najbolji način, znači onda moramo stvarno i ulagati da bi nam se jednostavno taj novac i vratio. Pre toga velika investicija u slačionice koje su potpuno obnovljene kao i toaleti koje ste pomenuli, dakle to nije ono šminkanje koje u Srbiji može da bude već sve iznova urađeno od stolarije preko sanitarnih čvorova, pločice su u potpunosti zamenjene, tako da su to zaista poprilično velika ulaganja i taj deo hale koji ste pomenuli izgleda fantastično u ovom trenutku. Tako je, nisu bili sanacije, znači bukvalno je sve zamenjeno, znači od moki čvorova i stolarije, znači nove pločice, ljudi su zaista zadovoljni slačionicama već od kada su urađene, evo i toaletima trenutno su baš lepi komentari. Ono što nismo uspeli, znači da uradimo stolarije, mi smo ofarbali, znači dali neku novu boju, znači jednostavno malo unesete promene pa se ljudima to već sviđa. Klubovi su i škole, oni koji najviše koriste ovaj prostor, malo prostor ostaje za komercijalno delovanje vas i vaših saradnika, međutim, bila je korejska reprezentacija na pripremama, imali smo i Superkup Srbije, ono što je ovih dana aktualno jeste najava još nekih reprezentativnih selekcija koji će doći na pripremu u Aranđelovcu i koristiti vaš objekat. Tako je, znači očekujemo ekipu iz Kuvajta, u martu nam dolaze iz Kanade i zadovoljno smo što imamo dobru saradnju sa hotelom Izvor koji su nam javili još puno ekipa iz inostranstva koje će doći. Imamo zajedničku ponudu, znači smeštaj u Izvoru, pripreme kod nas i zato i gledamo znači, da sve uredimo, da bude što lepše, jednostavno da opravdamo to njihovo poverenje ovde kod nas. Jeste nama problem to što imamo zaista dosta klubova, dobro je što imamo dosta klubova i što se deca bave sportom, nama ostaje malo za komercijalu, ali mi smo već konkurisali u ministarstvu za novi parket u hali, samim tim ćemo najverovatnije dobiti, nadamo se u skorije vreme i taj balon koji bi nam mnogo pomogao, jer eto, osnovna i srednja škola, odnosno gimnazija, nemaju svoju halu za fizičko i jednostavno mi njima dajemo, znači uz pomoć lokalne samouprave, znači da koriste našu salu, ali opet ja mogu reći da smo zadovoljni. Sve ovo što smo sada uradili, osim toaleta, znači toalete je naravno finansirala lokalna samouprava i dobro je što oni vide u čemu je problem i šta je sve potrebno da bi se naši prihodi poboljšali. Možemo reći da i taj semafor i ti golovi, PVC stolarija, to je sve iz naših sopstvenih prihoda, a opet sve zahvaljujući dobroj sezoni u garašima. I ovom prilikom da zahvalim svojim radnicima koji su zaista lepo radili u 2015. godini, izašli mi u susret i sve ciljeve smo stvarno zajedno ostvarili i nadam se da ćemo ti prihodi biti još veći pa da ulažemo i sledeće godine.